Dede seljak, da voli život, da voli da se smeje, da voli muziku, da voli da igra. I to je za mene idealan muškarac. A ne onaj namčar neki da sedi i da... Hoćeš kafu? Neću kafu. Da li vi, Ljiljana, pristajete da stupite u brak sa Vladimirom? Ne. Ali samo da vam kažem zašto. Ja ako ne osetim leptiriće, znači, to je to. Nisam osetila leptiriće. Jednostavno, hoćeš kafu, neću kafu. Ti si izuzetno namčar neki, hoćeš kafu, neću kafu. Samo zbog toga nisam osetila leptiriće. Znači, kad bude išlo iz srca, a ne iz mozga, onda taj čovjek može da dobije to objeđenje. Kad sam ga pogledala, nije za mene. Jer nisam osetila leptirić. Ja sam to davno prerasla. Ti nisi, ja jesam. No, to je osoba s kojom ja mogu da se družim, da budemo prijatelji i to je to. Ali samo da vam kažem zašto. Nisam osetila leptirić. Jednostavno, hoćeš kafu, neću kafu. Ti si izuzetno namčar neki, hoćeš kafu, neću kafu. Samo zbog toga nisam osetila leptirić. Leptirić.